izvini, Marjan. Mirjana, smirite se, ja ću da počne. Hajde, razdvojite se. Romana, idi zapali jednu. Provoči nas sve vreme Ivana. Evo, pitaj Ana ili pitaj Žanu. Sve vreme me provoči. Ja ću vam i sve vreme me provoči. Pričam iz vas o tati o ženu. Iskuliraj, budi pametnija, ajde. Bolestan, bolestan, bolestan. Žana, jel mi vređo majku? Žana, reci da li mi vređo majku? Sve vreme. Nije, ja nisam... Evo, Vlašovčino, jedna... Preslušat ćemo to! Zdravke, Bila, više nam priđe i počupaj me za gostu, ili me poli. Neću, evo, momci! Psihopato i agresivcu i lažovu. Pominjem Ivana mamu, vređa mi mamu. Preslušat ćemo, pa ćemo čuti. Lažovu jedan. Okej. Gde smo stali? Majo, ali ti si svesna kad ti uđeš u takav kompleks s Janjušem? Prvo, ljudi koji tebe vole. Počeš i od tvog oca. Koliko se angažuju za tebe da dokažu tvoju istinu, da ti ništa ne lažeš i kako ti njima zadaš udarac kada se nasmeješ ili tako nešto. Znam. Kako sebe poriziš i njih. U redu, vidi. Ja ne mogu da lažem... Tebe briga, pa onda to tako oprlje, shvataš. To ništa s polja nije oprlje i bezazdano, kao što ovde shvataš. Moguće, ja sam to shvatila. Ne mogu, alo. Ja sam to shvatila. Znaš, ono, ne interesujem. Što ti kažeš, prošlo je neko određeno vreme, ja to više tako ne doživljavam. Ja sam rekla da to što je on uradio Aneli, da je to katastrofalno. Da je to monstruozno. Ja ne odstupam od toga. To ako sam se ja nasmejala, to ja nisam doživjela na taj način. Znaš, ono, ne interesujem. Ja sam generalno... Ti ne shvataš možda ozbiljnost situacije. U kom smislu? Pa u smislu kad kažete svašta jedno drugom kako se spalja... Slažem se, ali ja stojim iza tih reči, ja to ne kažem. I sve što sam ispričala, to je istina, što je rekao Anđelo, to je stvarno tako. Znaš, to je stvarno tako, ja ne mogu da kažem. Ali ja sam se nasmejala u smislu ono koga briga. Znaš, nije to sad neka namera da to bude sad ne znam nija šta. Da, lepo je on rekao da je on pokazao koliko je namazan i da je zada udara s mulama. Koliko je namazan, mislim, to nije baš za pohvalu kada se dogodi tako neka situacija. Ej! Ti ja se čujem u Maju priču. To nije neka pohvala kako si ti ispao namazan u situaciji kada se desi, šta se desi. Znaš, tu da li je to neko nadmudrivanje ili je to neki viši cilj, kao što je rekao, ja borbu gubim, ali rat neću. S kim se ti ratuješ? S kim ratuješ? Sa ženom koja abortirala pre par dana njegovo dete. Ok, ljudi, stanite, stani Uroš i Miljana. Meni je... Ivana, ja ti kažem, vidi da sam u crvenom, tri dana mi nije dobro. Tri dana me provočila. I ti iskuliraj onda, iskuliraj ako su u crvenom, ajde poštedi i nas i njega. Okej, Uroše, vrati si sad tamo. Pominj mi da sam jadan, da nemam gdje da se vratim, da nemam nikoga, da ću napiju, da me... Miljana, idi, iskuliraj malo, dobro. Bolest ne bira ovog dečka. Pa dobro, ja sam bolestan, ti si zdrava. Bitno da si ti zdrava bez dijagnoze. Srce mi lupa, znači pretim. Ajde ovako, da, rekla si s kim on ratuje sa ženom koja je abortirala. Da, pre par dana njegov dete. Meni je to van svake pameti. Naravno. Mislim, i šta znači to? Pa tako je shvaćeno. Kako nije? Pa sa kim? Imate pravo da shvatite šta god hoće. Sa kim? Mislim, to... On tu ne može da bude, kako ti objasnim, u plusu nikako. Znaš, mislim, ti si svesno to uradio, svesno si to napravio. To nije nikako odstupanje od bilo kog stava. To su činjenici i dokaz. Nešto što se meni desilo, desilo se kad smo izašli napolje, posle četvorki njoj se desilo ovde. Samo repriza događaja, a na kraju ishod isti. Tako da ovaj, to da sam se nasmela, ne može da pokosi nikakve činjenice i ono što je već urađeno. Ne može, nego samo pokazalo da ti ne razmišljaš u, mislim, ajde da kažem, ne mu kažem ne razmišljaš, ali nonšalantno shvataš situacije neke. Pa dobro, možda je to samo tako ispolio, znaš, nisam doživjela ozbiljno, ja sam se nasmao u smislu koga briga, šta priča, znaš, stvarno nije i mene to da interesuje. Gledalci gledaju Majo svaki pokret, svaki osmeh, svaki navik, svaki poziv. Naravno, ali to nije bilo kakva namera, mislim, ja sam generalno po prirodi takva. Znaš, ono prođe, mene to ne interesuje. Kažem ti, ja ovo tad nešto doživljam ozbiljno, ja bi to mnogo drugačije. Mene je to sa njim prošlo davnih dana, ja uopšte više prema njemu nemam taj, kako ti objasnim, osjećaj. Ali ona, normalno da je razumem, zato što je povrećan, sveže. Tako je, sveže. Danas sam joj rekla, ja se divim njenoj očini. Meni to da se desilo ovde, javno,
da me ljudi komentarišu, da ima tu težinu koju ja i kažem tada imalo, naravno je sad nešto drugo, desilo se ovde pred kamerama, pred ljudima, slušamo i pozitivne i negativne komentare. Ja ne znam kako bih se ponašala. Ne znam da li bi neko tu uživ u glavu iščupao, veruj mi. Tako da tu nema šta da... Hvala, Majo. Ana, ne želiš da dodaš nešto? Ne. Ajde, čujemo Kačavendu. Kačavenda, dobroveče i tebi. Dobroveče. Videla si video klip, čule smo Maju i Anju Šaneli. Da, Muve, udarci. Igrom slučaja, par dana pre nekih određenih dešavanja, sam ja na neki način, uslovno rečeno, napomenuta, obzirom da ja baš ne gledam na taj način i da bi ja prva se na neki način verovatno i zajebala, jer se postavlja ponovo pitanje onih tema da za stolom se ne razgovara, ne komentariše, onda ne daj Bože ako kažeš neku mimo stola, onda si ga nadrljao. Mislim da je Marko ovde bio u pravu kada kaže odakle njemu sad inspiracija u ovom trenutku, kao da se on doseti, znaš, da Maju na taj način čačka, da... I Anđelo je u pravu, Maja, to sam joj i danas rekla, ona nema karakter, nema stav za mnoge stvari neke, to smo evo i večeras posle emisije pričale, ali ja ne vidim ovde toliko lošu nameru koliko vidim da se on njoj obratio. Znaš, i ja isto takođe mislim da ova svadba, da je Mića u pravu, da je ova svadba nešto što je njega poremetilo. Njih dvoje da su u odnosu, ja pretpostavljam da bi bila, ako ne i prva, možda i još jedna svadba pored njih dvoje. Tako da mislim da on u ovom trenutku se pere, on pokušava da obezvredi da sve nas koji smo na tu stranu stali. Slušamo Milenu! Ne razgovaram, ne obraćam se niti sa bilo kim, a iskreno, da mi neko nije to napomenuo, ja bi se prva zajebala i bila bi u klipu da ja čakulam. Ne čakulam i časkam na ne znam koji način, nego ja takođe nemam taj poriv mimo stola, boli me dupe. Ali recimo, evo bio je radio, meni je došao da Lemur Pirat, neko je došao da mi kaže Janjuš neće voditi emisiju. Nedelju pre toga da vodim sama nije dobro. Nedelju pre toga reporterka kad me zvala za spisak je rekla jel vodiš emisiju sama? Ja kažem, ne znam, iako je tako, vodit ću je sama, misleći možda su njega na bubice čule da tamo nešto komentariše, da neće doći u radio. Ovog puta mi je i pojavio se. Ovog puta mi je neko preneo poruku, tu sam bila na stepenicama, rekla sam ok, nisam to ni komentarisala, ali on je krenuo da se tušira i onda mi se obratio. Ej, nisam dobro, da znaš, izvini, neću voditi radio, ja sam rekla ok. A mogla sam da ga pitam... Što nisi dobro? I eto ti klipa gde sam ja Minđoslava koja mrsi muda oko stola. Tako da po meni on se ovde peri, zato i kaže treba ostati do decembra, treba nas 12 ovde napraviti majmunima da bi on dokazao baš Šaneli da smo svi glupi, da smo foliranti, a da je on jedini bio zaštiti. Hvala, bebice, dobroveče i tebi. Dobroveče, Ivana. Pa, što se tiče ovog klipa, ja ću početi prvo od svadbe, gde kad je rekao, tu je on udario i na Stanislava i na Mijonu. Time je pokazao da on u stvari ovde želi da dokaže, kad je rekao da je to do decembra, da je on najbitniji ovde, da je najbitniji faktor i da je to početak igre. Kao što je rekao, Aneli, ko si ti da budeš dobro plasirana, tako je sad i na Mijonu i na Stanislava indirektno rekao, ko ste vi da se vama pravi svadba ovde. Tako da, to je prvo. Što se tiče Maje, Maja je ovde pokazala kao i svaki put, ja sam to njoj 1000 puta govorio i u petici, i sad da ne može tako da se ponaša, kad je bilo i za Slađu, ti to vrlo dobro znaš, uvek sam te kritikovao za to. Tako da ne možeš, ako ti imaš mišljenje i ako ti se desilo to što ti se desilo i komentarisala si na način koji si komentarisala, ne možeš da se družiš sa njim, ne možeš da donosiš banane i da se smeješ tu na garnituri. To je logično. Nisam ja njemu donala banane, ja sam donala banane te Stanislavu. Rekao je da su mekane, da su trule, ti si se tu smejala. Ja sam to video kako je to bilo. Ja sam Stanislavu donala banane. Tako da to je prvo. Ovde je Janjuš... Stanislavu donala, on dao njemu. Ovde je Janjuš uspeo u onome što je hteo, degradirao je više osoba, Stanislav, Miona, Taki, Maja, Aneli. Aneli poremetilo odnos sad sigurno sa Majom, jer verujem da Aneli neće biti isti odnos kao što je bio do sad. Iako Maja kaže to ne može da poremeti, to je sad problem što više ti ne odlučuješ o tome, nego odlučuje Aneli kako će da se postavi prema tebi. Tako da, vrlo je dobro ovo odigrao, to je eto, ta jedna rečenica je promenila sve ovde ovo, a sve je uzrok Miona. Naravno da i Maji ne odgovara što je svadba Mijonina i Stanislava nije njihova. To vidimo zato što ne da sasluša
nikad nije dala da sasluša šta se priča o Stanislavu kad je Miona nešto izlaže, kad priča ovde, ta vrlo se izgleda, vrlo se vidi, nema šta, to svi komentarišu da ona ne dozvoljava to. Hiljadu puta i Đedović i voditelj upozorava Maju da stane, da se sluša, tako da vidi se, ali meni je žao ono što Maja neće da posluša i Marko je dobro rekao da treba da menja svoju prirodu i da malo više ceni sebe. Tako da, ona se na mene naljutila isto kad sam rekao da se ponižava kad dolazi ovde da sedi kod Stanislava posle svega što je bilo. Sad je to uradila isto sa Janjušem i opet radi sa Stanislavom. Tako da, generalno, Maja ne ceni sebe. Prvo ne ceni sebe, ponižava sebe, ponižava neke ljude koji rade nešto za nju, kao što njen otac napolju. Vidimo da se oglašava da je pokušao sve da dokaže kako je bilo i da stane uz Maju. Da stane uz njih dve, jer su njih dve optužile njega da je monstrum. Tako je, bio je monstrum, bio je najgori i onda sediš sa njim, to jest ne sediš, ajde na bazenu je tu pa se smeje. Tako da Maja je opet sebe degradirala tu negde. Veći haos si napravila ono što si rekla nego što si komentarisala da nisi trebala da uđeš u odnos sa Stanislavom. To je bar moje neko viđenje na sve to, ali kažem opet Janjuš je uradio ono što je hteo. Ja verujem da neće stati, on će još nekome da vrati, znaš. Opet, ono što ne znam kako samo ima želju uopšte da se bavi tim stvarima posle svega što mu se desilo, to mi je onako neshvatljivo, ali reality ima pravo da radi šta god hoće. On hoće svima da kaže da je on tata ove igre, da je on ovde najbitniji i trudi se to da dokaže. Jer gleda kao konkurenciju. Na, pa on sve gleda kao konkurenciju ovde. On, ako može da gleda Aneli kao konkurenciju, šta je problem da gleda bilo koga ovde drugu? Tako da, eto, to je to. Janjuše. Da imaš ti to. Ovaj, prelepi komentari, jako ovaj, inteligentnih osoba. Ja sam, pusti ga Mile da kaže. Ima pravo da kaže što god hoćeš. Jako lepi komentari, njihova mišljenja i njihove konstatacije i njihovo onako neki zaključak zapravo šta ja radim. Ja ništa ne radim. Ja samo radim onako kako ja osjećam. Ja samo sjedim. Sjedim i puštam druge da rade onako kako ti me potvrđuješ misle, da vređenje Aneli 15 dana je upravo ono što si ti... Ja samo radim onako... Ja samo pustim druge da rade onako kako... Samo pustim druge onako da rade... Čekaj, Lakiću! Samo pustim druge da rade onako kako zapravo... Ovaj, oni, zapravo i pustimo onako da vide ljudi zapravo kakvi su oni. Ovo se zapravo opet odnosi na tebe, Maja. Isto i ja, pustim, evo, ja sam sve vidjela. Samo pustim ljude onako lagano da pričaju i da rade svojim postupcima i da pričaju laži, zapravo oni pričaju drugima onako kako zapravo nije. Hvala, Janjuše, idemo na sljedeći videoklip. Komentarice ćemo, bit će tema sigurno još ovo, možda ne baš ovo, ali tu negde okolo, Čačka. Da, da. Ha, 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 ha.